Evo, sad ću se ispovraćati na licu mesta. Jeste primetili da Đurković on čak i liče? Sve te čičekanje koji su nešto, neki funkcioneri u našem sportu od praistorije pa evo do danas, su najzaslužniji za obesmišljavanje sporta. Ko je kriv u stvari što Vučelić uopšte figurira kao neka ličnost? Ali ja koga sam vidio, on je predsednik i sportskog društva i postaje predsednik fudbalskog kluba Partizan. Ali, a koliko sam pratio vesti, u komšijskom klubu je bilo stvarno frke velike i na njihovim skupštinama i ne znam nija šta, ali i eto sad se pojavio Vučelić koji se velikodušno ponudio da preuzme taj teret. To je znači taj princip preuzet od samog premijera, da se ti velikodušno podupreš svoja nejaka pleća, da preuzmeš teret jednog tako eto, raspalo fudbalskog kluba kakav je Partizan, a premijer kaže jedne raspale zemlje kakav je Srbija, pa su ti svi onda krivi, pa eto jadan Vučelić iz usta do duše ovoga citiranog frika. To što su navijači nosili majice, igrači što su nosili majice sa likom ubijenog navijača, samo, otko znam, možda im je stvarno i bilo tuga, pošto oni su ostavljeni, naš fudbal je toliko bedan da su nekako taj mali broj navijača i tih igrača ostavljeni nekako jednim drugima, tako da to za mene nije uopšte sporno pitanje. Sporno pitanje je u celoj toj varijanti kome odgovara da ta crna navijačka zona i dalje postoji. Samo lud čovek može da se pali na fudbal u Srbiji. I samo lud čovek ili neko ko ne želi prosto da vidi, sagleda celu sliku, može da uzima za ozbiljno ono što se dešava kod nas u fudbalu. Ali stvar je u tome da niko živ očigledno ne želi time da se bavi. Nego je najbitnije i jedino što nam je preostalo da kukamo kao i obično navijače, jer to je jedna opasna, nevidljiva ono gomila koja drži eto u šaci čak i jadnog premijera. Bojim se da je u stvari obrnuto.